Posle lokalnih izbora u maju, Demokratska stranka je u Rekovcu ušla u koaliciju sa socijalistima i Jedinstvenom Srbijom i imala je mesto zamenika predsednika opštine i zamenika predsednika Skupštine. Međutim, kako tvrdi predsednik opštine Predrag Đorđević, razlog nedavnog izlaska demokrata iz vlasti je nezadovoljstvo pojedinim kadrovskim rešenjima. Sada lokalnu vlast čini SPS sa 6, Jedinstvena Srbija i DSS sa po 5 odbornika i Ujedinjeni regioni i grupa građana Levač Levču sa po 2 odbornika od ukupno 33, koliko broji Skupština Rekovca. Bilo je toga u onom prvom, što se kaže, postizbornom periodu, kada eto, orijentacija je bila drugačija i tada dobro znana prema Demokratskoj stranci. To se videlo i danas i na republičkom nivou da je drugačija situacija, tako da mi za sada nemamo tih nekih novih predloga i trenutna navedena skupštinska većina funkcioniše. Posle pritisaka stranačkih centrala, neposredno posle majskih izbora, kako tvrdi Đorđević, lokalna vlast u Rekovcu je sada stabilna i svi organi upravljanja, od opštinskog veća preko skupštine i svih saveta, funkcionišu bez problema. Opštinsko veće je, prema njegovim rečima, do sada održalo 4 sednice i jednoglasno donelo važne odluke iz oblasti socijalne zaštite i infrastrukturnog uređenja. U toku ovog meseca preostale da budu formirana pojedina skupštinska radna tela, što će, kako se očekuje, poboljšati efikasnost lokalnih organa upravljanja.